to da je država Srbija elektorske izbore zamislila kao nešto što zaista favorizuje debelo političke strake i time politički kontroliše praktično nacionalne zajednice, mi smo rezultatom veoma zadovoljni. On je mogao biti izraženi za jednog ili za dva vijećnika, ali ne preko toga, jer ko nema organizaciju i političku partiju ne može u procesu skupljanja potpisa da bude mnogo uspešni. S druge strane, ovo je posle dugo vremena, ili možda i prvi put, da jedna nestranačka organizacija dobije ozbiljnu podršku unutar nacionalnog vijeća, ja bih rekao bilo kog nacionalnog vijeća, bilo koje nacionalne manjine. I ja sam optimista po pitanju da će HMV biti mnogo agilniji i aktivniji, jer smo predloge koje smo mi davali da se na drugi način tretiraju kulturne udruge i da one dobiju veći značaj, a da se politički uticaj DSKV-a minimizira, mi mislimo da to jeste izvodljivo. Naravno da čestitam gospodinu Bačiću na respektabilnom rezultatu i nadam se da ćemo imati priliku da sarađujemo. Do sada takvog signala sa njihove strane nije bilo. Mi smo, kao što znate, i do sada nudili da se formira zajednička lista, ali ubeđen sam da u narednim godinama dolaze bolji dani za hrvatsku zajednicu i mi ćemo se sa naše strane sigurno truditi da tako i bude. Samo jedan detalj sada da te pitam. Znači, praktično 29 članova ima nacionalno veće, od toga je vaših 8 i u principu, znači, radit ćete na neki način zajedno, iako oni imaju glasačku većinu, u principu. A dobro, naše je da predlažemo da predloge, jeli, u koje verujemo, da li da će oni biti prihvaćeni ili neće, to je sada pitanje hipotetičko. Dobro. Ja ne mogu da verujem da neki dobar predlog unutar zajednice može biti odbačen samo zato što ne dolazi od strane, vrha DSHV-a, ali obzirom da je tako bivalo do sada, ne mogu da budem siguran da će biti drugačije, ali naš je posao to da predlažemo ono u šta verujemo i što mislimo da je izvodljivo i na kraju krajeva ono što zavisi od nas, to ćemo mi nastaviti da radimo, dakle nastavit ćemo da radimo dalje na upisu u poseban birački spisak da bi sledeći izbori bili direktni, koji će onda imati sasvim drugačije rezultate i sigurno ćemo se truditi da nastavimo dijalog sa ljudima u hrvatskoj zajednici, prije svega sa našim potpisnicima podrške elektorima, dakle s jedne strane elektori koje smo imali, njih 37, njih je podržalo po 60 ljudi kojima oni svakome znaju ime i prezime. Ime i već u četvrtak pozivamo sve one naše potpisnike koji su podržali ovaj naš napor u izbornom procesu da dođu u Bunjevačko kolo, da se družimo i da se dogovorimo o sledećim koracima, jer mi mislimo da zaista dugujemo onome ko je potpisao podršku za ove izbore, dugujemo barem objašnjenje